Sabe? Ti pođi, pa šta mi bili pominje tate? Izvoli, šta je bilo? Šta je bilo? Reto! Pa, reko, šta neka? Šta je bre bilo? Šta je bre nas? Šta je bolesnice? Ja bolesnice, ja bolesnice. Šta je bolesnice? Pa ko će slobno da živi? Pa ko će muškarac da živi sa vama da ga vidi? Pa ko će slobno? Pa ko što je? Šta je? Šta je? Pa što te muškarac vidi? Ako ti će vas svoje ne treba mi dečko. Ne treba mi dečko. Pa ne treba mi dečko. Hoćete? Tačno, znaš na koga će da si stavila, jeli? Hoće da mi da mi sada, hoće sada. Koga si mi malo predala, koga si malo predala, koga si malo predala. Zato i ne slačiš u mene. Zato što ne slačiš u mene. Sad komentariš u mene. Dajmo da ti pošaljem sami na to si došao. Ovdje te radi stavljeste stvari. Stavi, Pina, stavi! Pina, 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 stavi. Molim, stavi. Opet radiš pogrešnu stvar. Šta je što skočilo? Neko ti staci kosko. Ti vređaš potpuno. Čekaj da ti kažem. Vređaš potpuno na jednu drugu dimenziju. Treba da se priča sada. O prvo tome. O čemu pričaš? O tige. I dalje pričaš. Pa pričaš i dalje. Saslušaj me. Slušam te. Pričaj o konkretnim stvarima koje su se desile sada. Nemoj da odlaziš sa teme i da pričaš o diki, prezivanju, šišanju, jer ti on to nabaci. Ovdje treba da se reši konkretna stvar, a to je... Mili...